Pozdrav ljudi, ovdje je Bostan Gaming AR i danas ću vam nešto pričati o mom kanalu. Znači, znate, ovo je gaming za igranje igrica kanal i malo sam razmišljao o tome. Ja ću da sada pravim neke tutoriale, pravit ću i recenzije za neke igre. I neće biti samo gaming. Razmišljao sam o tome da promijenim ime kanala, ali to neću uraditi, znači nek ostane Bostan Gaming AR. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče tog obavještenja. Znači snimat ću još ove igrice, igranje, ali dodat ću još i tutoriale. I danas ćemo da igramo Agario. Znači u Agario. Nisam snimao jedan dan, ali evo, vratio sam se. Znači, počinjemo sa Agarijom. Nešto mi nije radila ovo snimanje ekrana. Srećom to sam popravio i sada možemo da igramo i da nastavimo sa snimanjem. Znači ljudi, malo sam vježbao. Trebalo to biti malo bolje. I još nešto da vam kažem. Danas sam igrao Agario i ne mogu da vjerujem. Znači, rekao sam, nisam mogao da snimam zbog toga što mi nije radila kamera, odnosno snimanje zaslona. I hajde, odlučio sam malo da vježbam Agario. Ušao sam i polako išao. Jedno pola sata sam igrao i ljudi, bio sam neko 5. mjesto. I nastavio sam igrao sam jako dugo i bio sam prvi. Jako mi je žao što nije radio snimanje zaslona i što nisam to uspio snimiti i postaviti na kanal. Ali, eto, ako napravim stranicu na Facebooku, vidjet ćete i tu sliku, naravno, ako mi ne vjerujete. Vidjet ćete sliku, uslikao sam kada sam bio prvi. Bio sam duže vremena da dosadilo mi, znači podijelio sam se to. I hajde danas da pokušamo biti bar u top 10, eto. Ne moramo u top 5, bar top 10. Broj 34 smo. 30. Ide ovo brzo, zaista. To. 23. Odlično ljudi. Snimat ćemo još neke igrice. I kao što sam rekao, za nekoliko dana bi trebali početi sa laptopom i da snimam na laptopu igrice. Još nešto, znači nisam uspio da nađem još facecam. Trudim se, jako se trudim. Provodim dosta vremena u traženju facecama. I ne mogu da nađem nešto moj mobitel podržava, stvarno. Ali eto, vidjet ćemo još malo ću istraživati. Ako ne bude ljudi, znači video ćemo ovako snimati bez facecama. Yes. Možda već od sutra počnem snimati na laptopu. Znači zvao me majstor, rekao je možda sutra dođe laptop, ali možda i za 2-3 dana. Pa vidjet ćemo. I ako dođe sutra bit će odlično, znači moću da snimam. Znači, 20. smo. Devet, 8. I što se tiče ti nekih igara, ovdje na ovom mobitelu nema memorijsku karticu, pa Asphalt 8 nisam mogao da skinem, znači ima malo memorije. Kada kupim memorijsku karticu, skinut ćemo Asphalt 8, znači veoma je dobra igrica, nju sam igrao na drugom mobitelu
I jako je dobra i nju ćemo vjerovatno snimati. Ja mislim da ćemo imati onaj facecam na laptopu. Kad budem snimao, eto, bit će bolji video sa facecamom. Ljepše će izgledati. Eto. Ljudi, 16. smo. Ne, ovaj će nas pojesti. Držimo. Ko je ovaj neki bez imena? Moramo pobjeći, znači, hajde Bosnija. Dobre. 9. smo, tako je. Sjajno. Nismo uspjeli, nemoj da u virus ulećem. Raspolavili se odmah. 10. Nema veze, znači, ljudi, ovo je naša 3. epizoda Agarija. I već sve 3 epizode smo ispunili cilj koji smo i postavili sebi, znači prvi put smo postavili cilj da budemo u top 15, bilo smo 13, koliko se sjeća, ne. Pojao nas je, nema veze, pokušat ćemo još jednom. Da vidim. Sada ćemo ići malo opuštenije jer cilj smo ispunili. Znači 63. smo. Ova epizoda će biti možda malo duža. Ali eto, ajde, trud se da bude onako kako smo i prije. Ljudi, evo, hajde. Ima još vremena, znači, negdje na pola epizoda. Jao. Znači, dosta smo se popravili u Agariju. Ajmo sada ljudi, malo idemo. Se malo ozbiljimo bar. Ali, ajde, bili smo 9. To je ono što sam tražio danas. Ja, pobjegao mi je god. Jedva čekam da izađe neka nova igrica. Znači sve sam prekucao, Minecraft i to. Minecraft nisam snimao ljudi. Ne znam zašto. Ali možda vam budem snimao. To, mislim, hoću snimati na laptopu, to je sigurno, ali na mobitelu ne znam. Vidjet ćemo ako ponestane igrica, naravno Minecraft. Jako dobra igrica, ali nju sam previše igrao. Ali vjerovatno hoću snimati, samo prvo ćemo kupiti onu memorijsku karticu i snimati Asphalt 8 i kada FIFA izađe. Znači stalno pričam o FIFA i stalno razmišljam o njoj, jedva čekam da izađe. Onda bi mu snimali, znači stalno možda i po 2 epizode na dan. Samo dok izađe. Ljudi, hajde malo da se posvetimo Agariju, 37. smo. I dobar je server. Pun koliko se meni čini. Znači prvi nam je neki Ješu druga. Nisam nešto čitam čirilce. Ali tu piše. Drugi nam je Reddit.
unnamed, ne sada S-I-A, četvrti unnamed i peti Ian Pitek. Mi smo 29. Znači, ne mogu još da vjerujem koliko mi je žao što nisam uspio snimiti ono kada sam bio prvo mjesto. Znači, igrao, ali bila je dosta duža epizoda jer sam zaista dugo igrao. Ajde sad, Bosnija. Vidjet ću, možda još jednom odigramo poslije ako nas brzo ubiju. Sada neki Egehan. 4. Možemo li ovog poslije? Ne, stiganjati. Već sam vam rekao, počet ću snimati tutoriale, pa to možete vidjeti na mom kanalu, ali ne znam kada ću početi. Ne, pa evo što sam radio. Raspolovio sam se, nije raspojao. Evo se, pojeli smo jednu. Ova će raspojati, ovo drugog će. Neće. Dobro je pojeli smo, znači ljudi, ponovno smo 13. Koliko sam se samo navikao na ovaj Agario. Puno bolje igram nego u prvim epizodama. U prvoj epizodi i drugoj, znači zaista dobro. Zaista sam se uštijeli. Uskoro će kraj epizode, evo, možemo li ovo, ne možemo, nema veze. Nema veze. Ne. Dobro je. Pojeli smo. 13. smo. Možemo li ovo stići? Ne. Ljudi, mislio sam da sam veći od njega. Nema veze. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Lajkujte, subscribeujte i tako pišite. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!